Pričali smo o razgovorima Beograd-Prištine, Beograd-Priština. Ja sam govorio o tome kako i koliko je teško Srbima da razumeju različite aršine i različite principe. To je moja dužnost kao predsednika Republike, na svakom mestu da kažem. Zahvalan sam gospodinu Stilianidesu, kao i gospođi Mogherini, na tome što nam žele mir i što nam pomažu u tome da mir sačuvamo. Kroz teške, užasno teške razgovore koje vodimo sa kosovsko-metohijskim Albancima. Ne radimo to zbog toga da bismo nekome bili lepi ili simpatični, već da bismo sačuvali živote naših ljudi, da bismo pomogli njihov opstanak i da bi oni videli svoju budućnost. Naravno sam govorio o tome i nikada neću da preskočim tu temu, jer tu pravde za Srbe i Srbiju nema. Što se tiče vašeg drugog pitanja, pismo je završeno, ozbiljno sastavljeno, ozbiljno urađeno, nećemo ga sada poslati, dakle ostaje da se potpišemo Ana i ja i da vlada Srbije to prihvati da bi Ana mogla da stavi potpis, kao predsednik sam već stavio potpis na to pismeno. Nećemo ga poslati sada zato što smo zamoljeni od naših španskih prijatelja da to u ovom trenutku ne učinimo, da ne bismo njihovu poziciju otežali. I to ćemo uraditi u narednom periodu kada obavestit ćemo vas. Mislim da imamo tu obavezu prema našim španskim prijateljima jer su nam pomogli i oko Interpola, pomagali su oko UNESCO, pomagali su, rekao bih, oko svega što se zbivalo i u Evropskom savetu i oko svega što se zbivalo u Evropskoj uniji. Ali mi od onoga što mislimo i od odgovora koje očekujemo nećemo da odustanemo. Ovo sam sve rekao i u tim okvirima želim da kažem još nekoliko reči. Da li vi mislite da mi ne čitamo i ne vidimo izjave Edija Rame u kojima gospodin Rama kaže zamislite i Srbija napreduje na putu ka Evropskoj uniji, iako čak nije ni priznala nezavisno Kosovo. Ćutite. Potpredsednik vladajuće hrvatske stranke, HDZ-a dakle, neću da govorim o Mariju Bulju, neću da govorim o Ruži Tomašić, one nisu iz najveće stranke u Hrvatskoj. Jedan od najviših funkcionera najveće hrvatske stranke me je nazvao četnikom. Meni niko nije bio četnik, ni partizan. Moji su bili obični Srbi koji su stradali od ustaške ruke. Nisam razumeo, ćutala je cela Evropa na to, ćutali su svi hrvatski zvaničnici na to. Ako ste primetili, nisam ni odgovorio na to. Zašto vam sve ovo govorim? Dolazim do vašeg poslednjeg pitanja. Do slučaja Orić. Čuo sam se sa Anom, Nelom, sa svima, odgovorit će Ministarstvo pravde. A moja uloga kao predsednika je ne da kažem najstrašnije moguće reči, jer je očigledno da život Slobodana Ilića, Milutina Miloševića, Mitra Savića nisu vredni kao životi nekih drugih ljudi. Jasno je da srpska suza nema roditelja. Jasno je da ćemo za pravdu morati da se borimo mi sami. I da ćemo uvek samo mi biti optuživani. Da nikada ni Haradinaj neće biti kriv, nikada ni Orić neće biti kriv, ako je po njihovim sudovima. Nikada niko od njih neće biti kriv. Nikada niko neće biti kriv za najveći broj Srba koji su stradali, a najviše Srba stradalo na prostoru bivše Jugoslavije. Srba i Bošnjaka. Morat ćemo ne da kukamo, ne da plačemo, ali ne ni da psujemo. Morat ćemo da se borimo snažnijom ekonomijom, da se borimo našom većom snagom i većim jedinstvom, da se borimo većim radom.
da taj rad donese plodove za budućnost našoj deci, da ne bežimo i da ne skrivamo istinu od naše dece, da tamo gde smo za nešto odgovorni da to prihvatimo, tamo gde su drugi odgovorni da o tome jasno i nedvosmisleno govorimo, ali da pre svega gledamo u budućnost, da gledamo u evropsku budućnost Srbije i da uradimo sve što možemo, da za 10 i 20 godina onaj ko bude na čelu Srbije ne mora sa gorčinom da izgovara sve ove reči, znajući da ga niko u narodu i ne razume, pošto bi svi najrađe ili nešto opsovali ili nešto još teže uradili. Ja pozivam Srbe da i zbog ove presude, kao i posle onoga što se meni dogodilo u Srebrenici, ne pokažu i ne izgovore ni jednu težu grču reč protiv naših komšija Bošnjaka, da gradimo prijateljstvo sa njima i da zajedno sa njima gradimo budućnost. A istinu, ni jedan sud, makako je skrivao, neće moći da sakrije.